Što se tiče samog rada radionice, gledamo da zastupimo sve što je potrebno mladim muzičarima. Dakle, počevši od teorije, preko malih sastava, časova instrumenta, solfeđa i čak će biti napravljen i jedan učenički big band. Verujem da će većini polaznika to biti prvo iskustvo sa big bandom i sa tako velikim sastavom. Biće učenici podeljeni u grupe u zavisnosti od njihovog trenutnog nivoa, tako da će imati neke početne, da kažem, grupu početnu i naprednu jedan, naprednu dva, tako je bilo prošlih godina uglavnom. Šta bi još mogao reći? To je radi to, se dvokratno, radi se, se da, radi se pre podne, pa ima pauza za ručak, pa se radi uveče i to jest do uveče i onda uveče imamo te neke sadržaje otvorene za javnost. Da li neki jam session ili neki mali koncert gde se pokazuje šta smo uradili i na kraju obično bude neki veliki koncert završni. To će biti ovde, pretpostavljam, u ovoj sali. I to je to. Sad čekamo da vidimo, da nadamo se velikom broju učesnika. Radujem se što ću vidjeti svoje kolege ponovo posle godinu dana. Možda i dve. Možda i dve. Nije godinu dana. Da. I ništa, čekamo da počnemo sa radom i da vidimo neka stara, neka nova lica i da probamo da damo sve od sebe, da popularizujemo ovu vrstu muzike u gradu i u zemlji i da to možda u nekoj budućnosti rezultira nekim otvaranjima džez odseka, da li na akademiji ili na u muzičkoj školi Isidor Bajić.